Vlada Republike Srbije na jučerašnjoj sednici usvojila nove mere koje su stupile na snagu danas, a one se odnose na nošenju maski u zatvorenim prostorijama dok je preporuka na otvorenom. Ono što je jako bitno je i da građani moraju da drže socijalnu distancu, kao i da nema okupljanja više od 10 ljudi na otvorenom i zatvorenom prostoru. Šta o tome misle Vranjanci i koliko su oni zapravo odgovorni u ovoj situaciji, saznaćemo u anketi koja sledi. Mnogo je bitno da nosimo maske svi. Mnogo je bitno. Ako ne nosimo zaštitnu masku ili bilo što. Ja sam iz Makedonije, isto je mnogo rizično. U nekoj gradovi stvarno je, što da kažem. Pridržavam se svih mera i kući nosim masku. Da, svi se pridržavamo mera i mislim da je to jedino što može stade da nas spasi. Važno je za svakog, ali gledam neko ne se pridržava. Ima još neki tako ne nosim. Pa mora da se zaštitimo svi, što je maksimalno moguće. Bar tako ja mislim. Treba policijski čas, ne vanredna situacija. Što će vanredna situacija? Ovo je haos. Treba nositi maske za svoj život i za drugi za život. Da spasimo drugi ljudi, viš koliko je o medicina i sve u opasnosti, da više ne može da ne znam kako da kažem, da spase ljudi. Ja ne bi ne prekidala onaj prvi udar kad je bio. Ljudi su se mnogo opustili, neodgovorno se ponašaju. Maske treba nositi u svakoj situaciji, što znači da štitiš sebe, štitiš okolinu. Novim merama zabranjuju se okupljanja na javnim mestima u zatvorenom i otvorenom prostoru ne više od 10 ljudi. Nošenje zaštitne maske obavezno je na svim javnim mestima u zatvorenom prostoru. Kada je reč o roditeljima maloletne dece, kao i dece sa posebnim potrebama, oni su dužni da obezbede da njihova deca nose zaštitnu masku. Za vreme boravka na javnim mestima između okupljenih mora da postoji distanca od najmanje 1,5 metar, odnosno na svaka 4 kvadratna metra može biti prisutno samo jedno lice. Ova mera striktno mora da se poštuje u bankama, poštama, prodavnicama, tržnim centrima, ali i bilo kom drugom mestu gdje je primjećena veća koncentracija ljudi. Vlada je preporučila i da se maske nose na svim javnim mestima na otvorenom prostoru. U svim gradovima ove mere biće kontrolisane od strane nadležnih inspekcija i komunalne policije.